Ovo je osnovna škola Sveti Sava u Severnoj Kosovskoj Mitrovici. Jedno od tri biračka mesta na kojima je sinoć prekinuto glasanje. Nepoznati napadači s fantomkama su upali ovde, porazbijali i razbacali birački materijal i nakon toga glasanje je moralo da bude prekinuto. Odavde su evakuisani i međunarodni posmatrači. Dan kasnije situacija se vraća u normalu. Normalan je radni dan, đaci su na časovima. U školi ne žele da pričaju o ovom incidentu. Čekaju zapisnik i da vide ko će sanirati, ko će platiti u stvari pričinjenu materijalnu štetu. I dan posle izbora, glavna tema među građanima Severne Kosovske Mitrovice jesu incidenti koji su se desili sinoć na glasanju, ali i pitanje šta dalje. Trebali bi sad da iziđu svi ako bude drugi put glasanje. Trebali bi svi da iziđu i da završe s tim. Ja sam došla svoju građansku dužnost da završim. Iz Smedereva došla da glasam? Iz Smedereva sam došla da bi juče glasala. I nije me bilo na spisku. Izbori ovde ne treba da se održavaju. Ovo je Srpsko koje će ostati. Ovaj narod treba mnogo da razmišlja. Ako misli da ostane ovde da živi, mora da svoje pravo iskoristi. To znam da vam kažem. Ja sam dole iz enklave, mi smo našu dužnost završili. Užasno. Užasno, ne treba se bežalostno, ne treba da se desi. Ja, mislim, ako ima pravde, ako nema nešto, treba da se poništeo izbori pa da se zakaže ponovno.